Ne znam gde sam, mislim da sam se spojila sa ovom stenom, okruženje mi nije poznato. Šta ti se do sad dopalo? Za sad mi se uopšte dopalo da sam kročila na ovo. Ne znam još uvek, gledam samo ispred sebe. A kako ti se čini ova avantura uopšte? Pa čini mi se kao avantura. Nadam se sa srećnim završetkom. Gago, kako ti se sviđa na Via Ferrati Bari? Za sad sam oduševljena, pogotovo što uspevam da preživim. Gledam u tebe ko u Boga, pazi. Nijom ovako nisam gledala u životu. Za sve postoji prvi put. Ne, ovo će da bude moj prvi i jedini, ali je ovo neviđeno.